Ajde, ko se igra? kolo sreće. Idemo, Indijanci. Daj, Milan. Otvaranje. Kako se on uvijek otvori prvi? Me, meško, meško. Molja, nešto, samo da vidim šta je ovdje. Ček, ček, ček. Gledaj, ovaj. Ali jeba telo, moraš to ko kopitama. Evo, konju jedan. Brati. Pogledaj. Složi karte. O, brate. Yeah. Opa, dečko. Novo te to važa, a? A? Nemoj da priču. A? Brate, svaka čast. Bravo, sviđa mi se. Je li to Novica Zdravković? Koji bi Zagor, bre, budalo bi, Zagor. Ma de, Zagor. Koji je Zagor? Zagor te ne, bre, pička ti mađa. Evo ga mikrofon, evo ga kabel. Kabel, bre. Pogledaj Zurku. Isti Novica Zdravković, ne zajebaš, bre. Ovo je, bre, Tomahawk, bre, kak? Je li ovo Tomahawk ili mikrofon, majke? Ajde, igraš. Brate, mikrofon, bre. A, mikrofon. Bato, majci kaže, majke tu, jel? Jel ovo Novica ili Zagor? Šta je ovo? Ma Novica, vidi ga, pravi, Novica, pravi Novica. Novica, brate, Novica, Novica, kažemo. Bravo, svaka ti čast, brate. Evo, vidi se kabel, vidi se sve, bre, ne ajde, ne igraš. Ja ne znam, brate, što se drkaš, evo. Čekaj, evo, bravo. Čovje dobro se, dobro se. Svi, bre, rade nešto zmaja, ne, nekog tigra, nekog. Ti si Novicu radio, bre, bravo, bre, u razviru. Majke mi ti kažem, ja ne znam kako se ja nisam setio toga. Daj, evo. Pa vidi, super, kaži. Pogledaj, pogledaj, ima i čizmice, sve ovdje, malo da se osenči tu isti Novica, bre, šta ti? I oči mu pogodio. Vidi, ovdje pored rokneš čobija i kaže da čiko. To bi ti bilo do jaja, majke mi ti kaže. Kevin moje.